tradicija i običaje u životu jednog naroda pored jezika i religije verovatno najpresudnije utiču na stvaranje i očuvanje etničkog identiteta te zajednice. A koliko je čuvanje običaja značajno za svaku zajednicu najbolje govori izreka bolje zemlju prodati nego običaj izgubiti. U neprestanoj trci za vremenom i profitom, čemu veći deo čovečanstva danas robuje, eri globalizacije koja poništava mnoge posebnosti naroda i zemalja, zamenjujući ih univerzalnim i pomalo bezličnim vrednostima, znamo li šta su pravi narodni običaji? Iako se mnoge kulture prepliću i razvijaju pod uticajem drugih kulturnih obrazaca, ipak svaka od njih zadržava značajan deo svoje autentičnosti. Suština duhovnog razvoja jednog naroda na najbolji način se razume proučavanjem običaja i kulturne tradicije. Folklor kao umetnost koja je od davnina prenošena sa kolena na koleno slikovito predstavlja duhovnu i kulturnu prošlost srpskog naroda. Folklor je uopšteno ime za umetnost koja u ustaljenim tradicionalnim oblicima živi u narodu i kao posebna forma se prenosi sa generacije na generaciju, sa starijih na mlade. Kroz folklor se može rekonstruisati duhovna i kulturna prošlost jednog naroda. Tu misiju u Nišu ima kulturno-umetničko društvo Abrašević, nastalo davne 1905. godine. O kulturno-umetničkom društvu Abrašević, gospođo Jović, govorimo tako s povodom, kada se nešto događa, kada bude neki prijem, pa negde deca ulepšaju neki događaj kao što je bilo pre nekoliko dana. A malo ko o kulturno-umetničkom društvu Abrašević zna pojedinosti. Datira iz prošlog veka, je li tako? Pa nije baš da malo ko zna, zna mnogo ljudi koji su prošli kroz Abrašević i svi oni čija je mladost obeležena žigom Abraševića, a nas je, boga mi, jedna čitava vojska, zna i grad Niš za svoj Abrašević svakako. Abrašević je osnovan 1905. tako je u prošlom veku i radio je vrlo lepo, vrlo aktivno i vrlo intenzivno sve do kraja prošlog veka, do 1995. godine, kada je doživao ono što nije trebalo da doživi od svoga grada pre svega, rušenje barake u kojoj je radio. Ta baraka nije bila nešto posebno uslovna, ali nama je bila ceo svet. To je ona zelena baraka u Primorskoj ulici iza Doma vojske. Sigurna sam da se naši stariji sugrađani sećaju te barake, jer su se mnoge generacije okupljale ne samo u sali za vežbanje, nego i u muzičkoj školi koju su držali Živka i Dragan Spasić, zatim u klubu Abraševića koji je radio svakoga dana i gde su niški umetnici rado provodili vreme. Kako je i zašto nastao Abrašević 1905. godine? Pa Abrašević nosi ime Kosta Abraševića, pesnika. On je nastao kao radničko kulturno-umetničko društvo, kao znak protesta omladine, radničke omladine, ali i jedno mesto okupljanja mladih ljudi koji su bili kreativni i koji se nisu bavili samo folklorom, već su se bavili i glumom i pisanom rečju i pozorištem. Tako da je Abrašević u stvari bio jedna, da tako kažem, lična karta grada na neki način. Sva ova društva koja su kasnije nastajala u gradu, nastajala su, da tako kažem, na neki način i vođena uzorom Abraševića. I značio je mnogo mladim ljudima, pretpostavljam, u kulturnom životu. Pa u to vreme kada se osnovalo kulturno-umetničko društvo Abrašević, to su saznanja koje imamo naravno iz pisanih dokumenata, više nemamo sećanje ljudi iz toga doba, jeste značio mnogo jer nije bilo mnogo takvih mesta. On je pre svega okupljao radničku i seosku omladinu koja je dolazila u grad i koja je jednostavno nalazila načina da kreativno provede vreme, ali ne samo i kreativno, odatle su polazile mnoge, da tako kažem, vrlo radikalne i revolucionarne ideje, što je svakako dobro, jer omladina je ta koja pokreće aktivnosti. Nego da mi pričamo o Abraševiću kojeg se mnogi sećaju, je li tako? Mene zanima to sa barakom. Zašto je to grad učinio? Ko bi to znao? To ne verujem da i sadašnji rukovodioci grada znaju. Jednostavno je došlo do rušenja te zgrade. Dugo je trajao spor oko imovinsko-pravnih odnosa, a onda je nikla jedna velelepna bela zgrada u kojoj je bilo mesta za mnoge stvari ili ne i za Abrašević. Ja se sećam da je bilo govora o tome da će se obezbediti u podnožju te zgrade jedan prostor u kome bi Abrašević mogao da radi, što bi bilo sasvim humano i sasvim lepo. Međutim, to se nije desilo. Postojale su i prostorije u kojima Abrašević ranije radio
radio, to su prostorije Ruđera Boškovića, tu je sada bioskop Kupina sa one zadnje strane ulaska od sinagoge i tu je Abrašević jedno vreme radio. Abrašević je nastao kao sindikalno društvo, u stvari elektronska industrija i sindikat elektronske industrije stajao dugo iza Abraševića, a onda je sve to nekako otišlo svojim putem, mi smo ostali sami sebi i jednostavno onog trenutka kad se ta baraka srušila, prestali su mladi da se okupljaju jer nisu imali gde. Mi smo sakupili to što smo imali, nešto nošnje, nešto inventara, probali da to sačuvamo po podrumima, po tavanima, po stanovima. Na sreću, postojali su ljudi koji zaista vole Abrašević i kojima je Abrašević nije bio samo mesto gde su provodili vreme, nego je bio nešto mnogo više od toga. Mi zaista volimo Abrašević, tako da je ta grupa ljudi koja i danas radi u Abraševiću, to su naši veterani i to su zaljubljenici u folklor i u aktivnosti Abraševića, odlučila da ponovo oživi rad društva, tako da smo mi 2014. godine održali osnivačku skupštinu i ponovo obnovili rad kulturno-umetničkog društva Abrašević. Opet da kažem, grad jeste pružio podršku. Niški kulturni centar kao ustanova u kulturi grada Niša je otvorila svoje vrata mladim ljudima i mi smo dobili, nadam se, neprivremeno stanište, smeštaj. Dobili smo prostor u kome naši mladi ljudi, ali ne i mladi ljudi samo, već i sve generacije Abraševića se okupljaju, igraju, druže se, pevaju i rade sve ono što se radilo u Abraševiću. Kada govorite o društvu, vi stalno govorite mi. Vi sebe smatrate sastavnim delom tog društva? Pa ja sam došla u Abrašević sa nekih 16 godina. Od svoje 16. godine do ove 50. ja imam dobar staž u Abraševiću, pa i taj pasivan staž kada nismo radili. Mi smo se okupljali, mi se svake godine, bar jednom godišnje okupimo sve generacije Abraševića, družimo, uvek smo na vezi. Tu su prijateljstva za ceo život. Ja lično sam u Abraševiću provela najlepše godine svoje mladosti, srednju školu, fakultet, završila sam fakultet u roku i imala sam, da kažem, mesto koje je utočište na neki način. Stanovala sam sama, ja sam iz okoline Svrljiga. Meni je Abrašević bio maltene druga kuća i mesto gde sam rado viđena i gde sam svoja. Kad ste podstanar u velikom gradu, onda se ne osjećate kao kod kuće u svom stanu. Meni je Abrašević bio kuća i zato kažem mi, svi oni koji su bili u Abraševiću, koji jesu danas Abrašević, jesu mi. Može. Mene zanima, gospođo Jović, šta Abrašević kao kulturno-umetničko društvo mladima znači danas? Neki će možda reći to je zastarela forma druženja. Je li zastarela ili nije? Ne može biti zastarela forma dogod je nas koji to imamo u duši, koji imamo to u genima, da tako kažem. Mladi ljudi vole sve ono što je lepo. I nije tačno da mladi ljudi ne vole folklor, nije tačno da mladi ljudi ne vole muziku, da ne vole druženje, da ne vole putovanja. Ko može da kaže da ne voli ove stvari? Mi zaista imamo divnu grupu mladih ljudi. Naš prvi ansambl broji više od 100 članova. To je pripremni ansambl. To su mladi ljudi koji svakog dana borave u Abraševiću, bez obzira da li imali probu ili ne. Oni vole da dođu, da pomognu. Mi smo se uvek snalazili. Nikad nismo imali dovoljno sredstava za sve ono što nam je potrebno, za opanke, za nošnju, ali smo izdvajali, skupljali, krpili, bukvalno i metaforički, i danas oni to rade. Oni se sami pripremaju za ansamble, sami se šminkaju, međusobno jedni drugima pomažu. Pomažu, razgovaraju. Oni su pre svega prijatelji. A vi sa prijateljima uvek rado provedete vreme, to su ljudi u koji imate poverenja, ljudi kojima možete sve da kažete, ljudi koji veruju vama i ljudi koji će uvek biti uz vas, išlo vam dobro ili ne. Sva ta mlada deca, ja kažem deca, oni uslovno jesu deca za nas, su, da kažem, već zreli ljudi. Oni nas vode. Oni nama daju zadatke da moramo da budemo bolji ljudi i da stvaramo sebi obavezu da učinimo sve ono što je u našoj moći, da njima stvorimo uslove da dožive onu mladost koju smo mi doživjeli. Da njihova mladost bude bezbrižna bez obzira na sve ove vesti u okolini, na sve ono što se dešava u životu. Nije sve tako crno ni u ovoj zemlji Srbiji. Zemlja Srbije ima divnu tradiciju i tu tradiciju učimo mlade ljude da neguju, da je oplemenjuju, obogaćuju, da ono što oni danas rade bude tradicija za neke nove generacije koje će doći. E to o čemu pričate, Abrašević znači vama koji ste u njemu,
ali ja pretpostavljam da kulturno-umetničko društvo Abrašević mnogo znači i gradu. Pa kako da ne? Pre svega znači društveno odgovornim ljudima koji vode grad. Oni pre svega imaju zadatak da učine sve da njihova omladina bude srećna. Time što će stvoriti uslove za obrazovanje, za kvalitetno provođenje vremena mladim ljudima, jer ti mladi ljudi treba da budu sutra ljudi koji će voditi ovaj grad. Gledajući to, to je prva, čini mi se, stvar koja znači gradu. Druga stvar jeste to što programi koje Abrašević ima i koje nudi u prilikama koje su gradu potrebne, ne samo da ulepšavaju našu javnu scenu, već i omogućavaju gradu da se predstavi na način kako to dolikuje. Pre svega mi širimo pozitivnu energiju, širimo ljubav, ali širimo još jednu stvar, stvaramo veze. Stvaramo veze između ljudi, između država. Najčešće kultura je prva ta koja otvara i međunarodnu saradnju. Ljudi se upoznaju, sretno se, vide nešto dobro o nekom narodu, a narod ćete upoznati tek onda ako upoznate njegovu kulturu. Ako vidite kako peva, kako igra, kako jede, čemu se moli, na koji način to čini, kako se oblači, sve je to način predstavljanja grada na najlepši mogući način. Naše ponašanje kad odemo negde jeste reprezentacija našeg grada, jeste predstavljanje ove države, ovih ljudi ovde i pre svega mesta u kome živimo. Kad odete lepi, doterani, nasmejani, kad budete fini na sceni, kad ljudi kažu zaista ste zlatni, onda jednostavno stvarate jednu lepu sliku o svom gradu pre svega, a onda o sebi. Jer uvek iza imena Abrašević stoji ime Niš i ja mislim da Niš ima razloga da bude ponosan na Abrašević i još ima razloga da učini sve da i Abrašević bude ponosan na svoj grad. Otvarate vrata, kažete. Koliko ste vrata otvorili? Mnogo vrata smo otvorili. Mi smo u vreme najboljeg grada Abrašević obišli ceo svet. Uspostavili smo mnogo kontakata, uspostavili smo mnogo prijateljstva, uspostavili smo mnogo ljubavi. Uspostavilo se i privatnih i privrednih veza. U novije vreme, mi smo, evo, da kažem, sada mladi, ali imamo bogatu tradiciju. Evo, došli su nam ljudi iz Malmea, iz Švedske. Imali smo ovih dana pre svega jedno lepo druženje, ali i divan koncert u Domu vojske, gde smo imali prilike da vidimo kako naši ljudi tamo negde daleko na hladnom severu neguju toplinu juga, kako umeju da pre svega svoju decu nauče onome što oni zaista jesu. Oni odrastaju u nekoj drugoj sredini i mnogi od njih vrlo teško govore sobstveni maternji jezik, ali se trude zaista punog srca ne samo da govore, već i da zaigraju, da zapevaju, da ponesu narodnu nošnju svojih baka i deka i jednostavno oni su nama prikazali nešto iz čega smo mi mnogo naučili. Neko tamo daleko u stranom okruženju, među tuđim ljudima, u tuđoj kulturi, ume da se okupi i ume da izneguje ono što je njegovo, ume da neguje zajedništvo, ume da neguje druženje, ume da neguje pomoć, solidarnost i to je sve ono što su divne stvari iz ovih kontakata koje smo mi ovih dana ostvarili. Imali smo i divan prijem kod gradonačelnika, zaista zahvaljujem i gospodinu gradonačelniku što je upriličio jedan prijem za članove Abraševića i za naše goste. Oni su se osetili uvaženima, biti važan za grad u koji si došao jeste zaista jako, jako bitna stvar. Ja se iskreno nadam da je evo i proradila linija Niš-Malme koja je izuzetno dobra i mi ćemo imati prilike da za Uskrs sledeće godine naše članove Abraševića ispratimo u Malme gde će oni predstavljati svoj grad. Iskreno se nadam da će iz svega ovoga izrasti i neke mnogo značajnije veze za grad. Kažu kultura spaja ljude. Ja pretpostavljam da ste bili u mnogim zemljama gde kulture naša i njihova i nisu baš slične, a opet se nađete. Kako se nađete? Kako to kultura spaja ljude? Pa znate, kao što se deca recimo u parku igraju, imate decu potpuno različitu, Engleza i Francuza ili recimo Afrikanca, njima nije potrebno ni znanje jezika, niti nekakva posebna komunikacija, oni se jednostavno nađu kroz igru. Igra je ta koja spaja. Nisu nekad potrebne reči, ali ono što je važno jeste da čovek bude svoj i da pokaže ono što je njegovo i da ume da razume ono što drugi ljudi rade. Kultura podrazumeva otvorenost
otvorenost za prijem nečeg novog, za razumevanje onoga što drugi ljudi rade. Ukoliko želite da ljudi prihvate ono što vi radite, neophodno je potrebno da zaista imate dovoljno širine da razumete kulturne navike, potrebe drugih ljudi i naravno način izražavanja njihove kulture. Naravno, različite su kulture, ali uvek u biti svih tih kultura postoji nešto zajedničko, to je jedna zajednička nit koja izgleda tanka, međutim nije tanka, i umešnost svih nas koji smo u kulturi jeste da tu nit učinimo jednom sajlom koja će nas čvrsto držati. Koliko ste uspevali na tim i takvim mestima, negde daleko, gde ljudi nisu čuli ni za Srbiju, a kamoli za Niš i neko kulturno-umetničko društvo Abrašević, da ih upoznate sa nama i da im objasnite ko smo? Kakva je vaša misija i uloga u tome? Pa dovoljno je samo da vas vide na sceni. Prvo, srpska narodna nošnja je bogata bojama, bogata je šarama intenzivnih boja, naša muzika je divna, ne može niko da ostane ravnodušan na našu muziku, ne može niko da ostane ravnodušan na tu energiju koju nosimo. Ta energija se oseti, to nije, jednostavno ja mislim da ni reči ne postoje koje mogu dovoljno jako da opišu energiju šopskih igara ili energiju Svrljiške rumenke ili energiju Leskovačke četvorke ili energiju Moravca. Znači, to je nešto što jednostavno vi treba da imate dovoljno srca da iznesete na binu. Kad imate dovoljno srca, uvek nam se dešavalo da smo se vraćali po nekoliko puta na bis, a da pre toga ljudi nisu ni čuli o nama, niti nas videli. Dobra muzika, dobra pesma i krug kao savršenstvo. Kolo je simbol savršenstva. Kad izađete i uhvatite se za ruke, koje su simbol zajedništva, vere i čvrstine u jednom simbolu savršenstva, nek proba neko da vas ne razume. A ima li ljudi sličnih nama po tom srcu, po temperamentu, po energiji? Pa ima svakako, svi južnjaci, ja kažem, otprilike... Koji su najsličniji? Pa Bugari su recimo najbliži, jer to su taj narod, znači šopski je tu, mada u principu ja volim i mislim da nema, mi smo u centru Osla, recimo ili u Rognanu, 200 km sa one strane zemaljske kugle, imali situaciju da smo na centralnom trgu 89. i 90. godine imali veliki koncert celovečernji, gde je ispred nas igralo kolo hladnih belih Norvežana, plave kose i svetle puti. Jednostavno, kada je nešto dobro, kada je nešto živahno, kada je nešto atraktivno, svako ko ima dovoljno ličnih kvaliteta, da tako kažem, i svoje lične slobode, da dozvoli sebi da upozna nešto novo, prići će zaigrati. Jeste li se hvatali u tuđe kolo? Jesmo, uvek. I to je dobro, jer pazite, naučite nešto novo. Mi smo igrali i sirtaki, igrali i polku, tako da nema nikakvih problema. Još da vas pitam, kada je reč o Abraševiću, jeste li se podigli malo posle one šupe? Naravno, mi tu šupu nikad nismo prebolili, zato što u njoj je ostala naša mladost, ali sada nismo šupi, zahvaljujući Niškom kulturnom centru i ljudima koji su zaista imali razumevanja, jer su radnici u kulturi svakako. Mi smo zahvalni i trudimo se da budemo dobri gosti, nadamo se da ćemo se skućiti u nekoj svoj kući. U svakom slučaju, dotle mi okupljamo mlade ljude koji žele da zaigraju, da zapevaju, da zasviraju, da se druže, da čuju lepu reč, da dođu, da nam se pridruže i u suštini da provere sve ovo čemu mi pričamo sada. Abrašević je u prostorijama Stanoje Bonuševca ulica, Niški kulturni centar, tamo postoje ljudi koji su celoga dana tu, samo je dovoljno reći da želite da dođete u Abrašević i možete odabrati šta je ono što želite da radite. A kada govorimo o svemu ovome o čemu govorimo, gospođo Jović, moja je namera bila da malo progovorimo i o tradiciji. Abrašević je naprosto sinonim za poštovanje tradicije. A vi možda osoba koja je takođe sinonim za poštovanje tradicije, ne samo kroz društvo Abrašević, nego i kroz mnoge druge stvari. Celoga života vi ste na toj liniji da poštujete tradiciju i da čuvate od zaborava mnoge vrednosti iz našeg života, iz ovog dela jugoistočne Srbije. Pa uzalud govorimo o nečemu, teorija ničemu ne služi ako mi nismo to.
Znači, prvo moramo da proverimo to što mislimo u praksi, a drugo, važno je biti to što jesi i važno je da čoveka nije sramota da bude to što jeste, da čuva ono svoje. Lepo je učiti strane jezike, lepo je putovati po svetu, lepo je raditi neke savremene stvari, koristiti ove savremene tehnologije koje su nam sada na raspolaganju u izobilju, ali ono što je najvažnije je ukoliko nemate svoju bit, ukoliko nemate osnov svoga postojanja ili izgubite vezu sa sobom, onda već možete imati problem u životu. Ja zaista se trudim da ostanem to što jesam pre svega. Meni je Brašević bio odlično mesto da nastavim da budem to što jesam. Odrasla sam u patrijarhalnoj porodici koja jako drži do tradicije, do poštovanja svega onoga što jeste osnova srpske kulture i srpske porodice pre svega, jer porodica jeste osnov društva i te zakonitosti koje vladaju u porodici nisu nikakva stroga pravila od kojih se mi bojimo, već način života koji negujemo i koji prenosimo na buduće generacije. Svoju decu učimo onome kako se slavi slava, kako se poštuju odrasli, kako se govori, kako se jede, šta se jede, kako se priprema hrana, kako se dočekuje gost, kako se ispraća, kako se odlazi u gosti, kako se ponaša tamo, kako se ponaša u svakoj mogućoj situaciji, jer folklor nije samo igra i pesma. Folklor je način života jednog naroda. Ne samo folklor, vi tradiciju poštujete i kroz reč. Pa folklor je i reč. Jer sve počinje... Napisanu reč. Sve počinje od reči i reči su deo folklora takođe. Jer ako naš narod govori na određen način i ljudi se razumeju međusobno i ta reč može da se smesti u knjigu, ja jako volim melodiju našeg južnjačkog govora, to je moj maternji jezik i ako čuvamo tradiciju, onda čuvamo i govor naših predaka. Naš govor, ovde govori o prizrensko-timočkom govoru, odnosno svrljiško-zaplanjskom dijalektu, i jedan od najljepših dijalekata, najbogatijih dijalekata, gde je svaka reč u stvari dukt, što bi rekao Dobrica Šerić. Što to znači? Pa, Dobrica Šerić je govorio da je reč prijatelj dukat na jeziku. Dukat je u narodu u stvari vrlo vredna stvar. Naš narod nema dijamante, ali ima dukate koji predstavljaju bogatstvo. Dukat daje tek ćerki kad se udaje kao amanet, ne da ga unovči, već da ga čuva. Da ga čuva kao najveće bogatstvo, tu nizu dukata koje dobije kod udaje, to je ranije bilo, naravno toga više nema. To je nešto što je simbol prenošenja tradicije, simbol očuvanja tradicije. Kad smo kod pisane reči, ja nastojim da jednostavno sačuvam ono što jeste govor, ali ne samo i govor, već i način života naših ljudi, što je opet folklor. Opet se vraćamo na folklor. Ja na neki način mogu da kažem, ja jesam folklor. Jesam folklor i ne stidim se toga. Naprotiv, kako vreme prolazi, shvatam da sam bila u pravu onog momenta kad sam se zainatila i rečila da budem ono što jesam, da progovorim svojim jezikom i da ostanem pri tome. Je to bilo teško u tom trenutku? Bilo je jako teško, jer pazite, stvarati književno ime na neknjiževnom govoru je Sizifov posao. Svi su mislili što ova žena radi, čemu sve to ovo, niko neće razumeti. Međutim, kada se malo porazmisli, to jeste, dakle, da tako kažem, najvažnija stvar u životu, opet se vraćam na ono sa početka, biti ono što jesi i ostati to što jesi i ostati dignute glave ono što jesi, jer ne možemo među ljude ako nemamo sopstveni identitet. A jezik jeste obeležje našeg identiteta, između ostalog. Naravno, ja se borim i za književni srpski standard, on je jako važan u komunikaciji, jako je važno očuvati srpski jezik, ali dijalekti srpskog jezika jesu njegovo bogatstvo, a ne neznanje jezika. Dijalekt nije ulična frazeologija, već velika nauka, ljudi se bave time, a ja sam se opredelila za umetničko stvaranje na tom dijalektu. Sednite da pišete priču, a imate ih mali milion i ja čitala mnoge od njih i mogu da vam kažem, ne samo što ih razumem, nego i vidim ono što ste napisali. To je upravo odraz one kulture iz koje i nastaje taj govor i jezik. Kada sednete da pišete priču, da li reč nastaje iz priče ili priča iz reči?
Kako se rađa ideja? Reč nastaje iz priče. Reč je tu uvek, ali ideja ima svuda oko nas. Pa ako poznajete svoj narod, ako poznajete ljude oko sebe, vi od svake sitnice možete da napravite priču. Ali svi mi imamo svoje živote koji su bogati, ovakvi ili onakvi. Svaki čovek koji hoda sad kroz ovu našu Nišku tvrđavu ima svoju priču, ima mnogo svojih priča i svaki list na ovom drvetu zaslužuje jednu lepu priču. Pitanje je koliko umete da vidite njegovu lepotu i koliko lepih reči imate na raspolaganju da to opišete. A reči se naravno množe čitanjem, to je preduslov. Koliko je takvih knjiga nastalo? Pa mnogo. Ja sam objavila do sada 30 naslova, a od toga negde, mislim da je 7 ili 8 knjiga na dijalektu, naravno je mnogo rukopisa, svi oni čekaju svoje vreme, čekaju svoju priliku, naravno ne treba nigde žuriti, svaka priča mora da odživi svoj život, svaka knjiga mora da odživi svoj život, ja stalno ponavljam da svaka knjiga koju datu štampu, ona živi svoj život. Ono što je moj zadatak i ono čemu ja stremim jeste da se nijedna knjiga ne postidi mene, niti da se ja postidim bilo koje svoje knjige. Da vas pitam na kraju ovog našeg razgovora, da li poštovanje tradicije vodi u prošlost ili vodi u budućnost? Ja mislim da vodi u budućnost, jer nema budućnosti bez prošlosti, nema drveta bez korena, jer koje drvo koren nema, neće mu se ne daš voćke, niti će ti koja ptica odozgo pozdravi, niti će koji list da ti padne na glavu. Ako nemate sobstveni koren, nemojte očekivati da berete plodovi svoje glave. Ja bih voljela da nekako ovaj naš razgovor završimo u duhu vaših priča, da nam nešto kažete iz vaše priče na tom dijalektu. Pa sad mi ništa ne pada na pamet, ali u principu danas sam baš pisala nešto u prepodne satima. Dođe trenutak, spremam neku knjigu priče iz života naših seljaka o običnim životnim temama, o ljubavi koja je u našim sredinama ruralnim ne tabu tema, već nešto o čemu se ne govori mnogo, nego nešto što se živi. I nešto što se onako kroz neku finu sliku opisuje i život naših žena koji ume da bude samica ili vašar. Šta to znači? Samica je naša zatvorena ćelija u kojoj mi živimo, naše razmišljenje koje je samo naše, a vašar je sve ono što dođe drugi ljudi, pa podelimo sa njima i lepe stvari i teške stvari i tako dalje. Tako da, evo, ne bih na dijalektu, ali ja i u stihu često kažem nešto. Možda jedna pesmica, ajde kad smo kod tradicije i kod onoga što jeste, stalno pričam onu rabote žensku dušu od Mara, već sam dosadna time, sad ćemo nešto drugo. Krpče. Na dno mamin sandak, poza vrata, najdos po voju vrzano basmo, umotano kako grumen zlatan, kako neko golemo bogatstvo. Krpče prosto, ručno i zatkano, otprteno belo grubo sukno, a sa slilavu svilicu protkano, pa uzakol porubeno ručno. Pita mater zašto krpče krije kako da su od zlata dukati. Grubo basmošće od njegda šije, ona veli da lami ga mati. To je ljuljka što sam u nju snila, u prtiju mati na grbinu, po svo polje u njume nosila, krpče čuva muku materinu. Ja sam tebe u voj nosila isto kude mene mati moja, za tebe sam krpče ostajila da u njega sniju deca tvoja. To je se krpče čuva, ikona je, molim Boga da potraje krpče, da je sreća, mir i zdravlje da je, da u njega zaljuljam unuče. Srbi su narod sa bogatom tradicijom, koji je zbog spleta različitih istorijskih okolnosti bio suočen sa velikim iskušenjima njenog očuvanja. Zbog toga su mnogi običaji kod Srba tokom dugog vremenskog perioda izgubljeni ili potisnuti. Danas su izmenjenim okolnostima unutar srpskog entiteta prisutna je izraženija težnja da se mnogi zaboravljeni običaji obnove i utkaju u kontekst savremenog života. To upravo čini Violeta Jović kroz folklor u Kulturno-umetničkom društvu Abrašević i pisanom reči u svojim knjigama koje neguju dijalekt svrlješkog kraja, ali i način života ljudi u koji je poštovanje tradicije duboko utkano. Kao u onom Violetinom krpčetu koje se prenosi s kolena na koleno i kako ona reče, toj se krpče čuva, ikona je, molim Boga da potraje krpče, da je sreća, mir i zdravlje da je, da u njega zaljuljam unuče.